će se 29 učionica kabineta i laboratorija, to će se uvećati još za 800 kvadratnih metara. Amfiteatar gde se sad nalazite, 6 radionica, ali 2 sata su funkcije i bilo gde su radovi tamo. Fiskulturna sala, osvrćite obilazak, neka se vrate u klub. Imaju po jedan sok za osveženje od strane Đačke zadruge, besplatno. Autoškola koja je pre svega namenjena za obuku odraslih, ali to već mora da se plaća. 94 zaposleni, to je otprilike ono opis. Šta vas najviše zanima, šta ćemo upisivati naredne godine i kako pravdanje? 30. Šta je to tekače za komputarsko pravdanje? Pa najkraće ću reći CNC mašine, kompjuterski upravljan ročnje, zanimanju 15 automehaničar i 15 instalatora. Za automehaničar nema šta da vam pričam, to svi znaju koliko je važno za postojati to. Znamo malo treba da neko uloži pare da to se radi. Jer u drugom razredu što praktično nastavi sad vladaju vodovo. Znači evo to što igra, jasno. Kod saobraćaja dva odeljenja su planirana na tekuće ručni saobraćaj, vozač motornih vozila. Šta tu da vam pričam?